100%. Da se mešaju. Jer već sam se iznervirao. Nema toga, ovo ono. Ako hoćeš da imamo kompletan uspjeh, svako svoje radi. Naravno, pa znam ja to. Ako ne, ne mogu da ja, ne mogu da... Ne može Matan. Da vidit ćeš. Ne može. To primjer da ne razumijem, da dođe u režiju i kaže ovo ide. Ili da ja dođem matora i tebi ja kažem, ne, pa soli ga. Da, pa ja. Ne mogu ja to. Glupo je to. Ja sam sve mešao nekad, pa soli i seci. Nema to, pa nema to, ne mogu ja te bro, ako pumpam gume da kažem mehaničaru, ajde molim te vidi šta je s motorom. Ja ako kažem primjer u ovoj emisiji, čorba, ti samo to treba da radiš. Ti treba da poslušaš to. Da samo to, primjer. To nam je takva emisija. Matora to mora tako da se radi. Znajući emisiju, nema, jedan se slučaj daleko, na primjer, ovaj se ne pojavljuje toliko u emisiji. Primjer, sve mora da se, jer to treba da bude, što kažu, dinamika. Da bude ovo. A ne da bude sve... Jasno mi je, brate, pa ajde. Ali ima ludaka koji to ne kapiraju. Uzmimo. Kako je ošinula, druže? Jer je dobro, sad je normalno. Znači to. Pa evo vidiš da se vratim odmah, brate, u život. Ne, jer je sad to... Dobro. A zašto malo pre ona bila gorka? Mislim, ova i gorko je bila, zato je nam gorko bila. Meni je ova top, bolje nego ova. Bolje nego... Miks, druže, neki... Treba mi benzina, vidiš. Benzina, treba benzina. Vidjet ćeš, kad vidjet ćeš ti, brate, kad... Meni napolju za dva dana nemam glas. Ti ćeš se krstiti. Benzina. Nemam glas, ti ćeš se krstiti. Evo, ti ćeš se krstiti, koja je promjena, koja je razlika. Ti ćeš se krstiti. Još malo, ti izdrži samo ovdje. Ma morate vi da mi pomognete. Pa dobro, ja ti pomažem koliko mogu, kako da ti... Ono što ti Stefan rekao juče, to ti istina. Nemoj se ti fokusirat na trening i na ovo, ti se fokusiraj rađe na da psihički izdržiš i pitanje i ovo i ono. Rađe sjedi cijeli dan i fokusiraj se na psihu, nego da ideš, da treniraš, da ovo, da ono. Vjeruj mi, to ti je dobro rekao. To ti je dobro rekao, jer tebe će jedno pitanje okrenuti, razumiješ, nemoj ništa, na psihu se fokusiraj. Odi tamo, gledaj cijeli dan na krovu, gledaj u nebo. Ne razmišljaj o sranjima, ne razmišljaj o tare, ne razmišljaj o vani, ne razmišljaj o ovom o onom, nego razmišljaj samo da izdržiš ovdje. To ti je najbitnije. Košonija.